ideš, svete moje. Jutro se rađa i onda kada to ne biste želali, dolazi noć kada joj se namenja nadate. Ptice, selice poznaju kalendar večnosti, nehajući sa granice ljudskog uma. Sunčevi zraci odlično znaju kada si na početku, a kada na kraju. Kap vode lagano razara stenu. U krošnjama stoletnih stabala još uvek traju ratovi, čuju se gromovi, pamte munje. Uspravno stoje stabla, a drhti okolno trnje. Vetar rikom lava odnosi krovove ljudskog dostignuća, a ti svete, da li se ikada zapitaš gde ti je kuća? Kuda ideš? Kuda ideš? Kojim putem, svete moje?